Direktore, dobar dan. Dobar dan. Ovo je ulica Čikajova iz Maja. Po vašoj računici koju smo čuli danas, pretposlednja ulica u ovoj prvoj fazi. Da, baš tako. Očekujemo danas da ovde završimo radove. Znači, ovde smo uradili deo mreže negde oko 80 metara u ovoj ulici. I praktično od ponedeljka bi trebalo da krenemo da radimo dobrodošlicu i negde oko 420 metara je dužina te ulice. Znači, kao što vidite, jedna za drugom ulice se polako završavaju, menja se azbestna mreža koja se nalazi u tim ulicama. U tim ulicama smo imali veoma često kvarove i to je razlog zašto smo na kraju krajeva ovu investiciju sproveli. Ja se nadam da će ovo ići svojim tokom. Nadam se da će nam vreme dozvoliti, odnosno izvođaču radova, da sve ovo vrati u prvobitno stanje, znači njihova obaveza da na kraju krajeva i asfaltira ovo tokom. Ovo je prva faza i da se vratimo malo nazad, da podsjetimo gde ste sve bili, koliko ste metara ukupno do sada uradili sa ovom ulicom? A pre toga krenuli smo od ulice Rogost, 37. divizije Bore Stankovića, Majora Tepića, ulica Pobede, Bore Stankovića, to su sve ulice koje su već urađene. Preciznu metražu ćemo naravno znati kada se sve ovo završi, ali je računica negde oko 3500 metara će biti ta prva faza, zaključno sa Dobrodolskom. Znači, Dobrodolska je 400 metara, negde oko 3100 metara je znači do sada urađeno. I plus Dobrodolska? Da, sa Dobrodolskom to će biti negde oko 3,5 km i otprilike to je bio plan u ovoj prvoj fazi zamene vodovodne mreže. Da se podsjetim, ova prva faza to je iz projekta KFE, koliko sve ukupno košta? Ova prva faza, znači, sproveden je tender, na tenderu se javilo desetak firmi i dobilo je posao vodoprivredno preduzeće Ćuprija. 300.000 evra je vrednost prve faze, znači tu govorim i o izvođenju radova i o materijalu. I očekujemo da otprilike toliko ili nešto više bude u toj drugoj fazi. Nama na raspolaganju stoji negde oko 1.000.000 evra za zamenu vodovodne mreže. Vidjet ćemo, možda ćemo na tom spisku baciti neke nove ulice ukoliko se pojavi više kvarova u tim ulicama. Znači, imamo vremena sve do kraja godine da definišemo taj spisak ulica. Gde ćete kada je druga faza u pitanju? Ja ne bi ovog puta govorio o listi ulica. Ono što jedino hoću da kažem, Cerska je apsolutni prioritet, tamo imamo najčešće kvarove, ona je prva na listi ulica, ali na toj listi se nalazi još negde 20 ulica. Upravo zato što tender tek sledi, ne bih da licitiram sa imenima onih ulica koje će se raditi, ali znači to su sve ulice gde imamo česte kvarove, gde je azbestna mreža, znači dva kriterijuma najmanje moraju da se ispune da bi ulica bila na tom spisku. Dobro, ali možemo da kažemo, tender je raspisan, kakva je dinamika, što s tog dela tiče? Tender za drugu fazu će tek biti raspisan do kraja godine, još uvek nije, a znači s obzirom da posle toga slede zimski meseci, ono što je realno očekivati je da negde mart, april krenu radovi, znači u toj drugoj fazi. I to bi bilo gotovo? Obično se da 3 do 4 meseca rok za izvođenje, ako tu uzmemo da je međunarodni tender, da otprilike mesec dana stoji za mogućnost žalbe ili korekcije tendera, pa očekujem negde tamo do leta ili sledeće jeseni da apsolutno sve ono što je planirano bude i završeno. Mi smo u ulici Čikajova Zmaja koja je veoma teška, dakle to je jedan od razloga što sve ide ipak nekako dosta oprezno, mašine su velike, glomazne, komunikacija je veoma teška, to je prvo. Drugo, i vremenski uslovi su vas veoma često zaustavljali, pa ću vas pitati što se tiče prve faze, trčite trku, jeste tu negde u dinamici ili... Malo zakašnjenje postoji, znači što se tiče glavne mreže to ide odlično i evo kao što sam rekao za par dana kada završimo Dobrodolsku to će biti gotovo. Ali prestoji onaj drugi mukotrpni deo, znači to su priključni vodovi gde uglavnom će morati da se radi ručni iskop. Znači tu mašine ne mogu mnogo da pomognu, znači pristup prema dvorištima naših sugrađana, tako da jednostavno to otežava posao i naravno čitava ova godina je bila kišna, znači i leto i evo ova jesen, svaki drugi, treći dan imamo kišu i to svakako remeti do neke dinamiku, ali kažem, imamo još vremena, ja se nadam da ćemo u nekom razumnom roku od možda mesec i po dana završiti se. Evo vidim ovde priključke za ovu kuću ovde, da li to znači ko nije imao ili se to sad obnavlja i to? Ne, menjaju se svi priključni vodovi, znači bez obzira, svi su ovde imali vodu. Za svaku kuću? Upravo tako, zato vam i govorim, nije ovo lak posao. Lako je možda uraditi glavni vod, iskopate, postavite glavnu cev određenog profila, ali sad morate bukvalno za svaku kuću da napravite priključni vod.
ovo radimo naravno jer najčešće posle ovoga sledi asfaltiranje i ne bih želeli da kasnije ruiniramo novi asfalt. Znači kompletna vodovodna mreža, računajući i priključne vodove, se radi. Dakle, od ponedjeljka, utorka, Bože zdravlje, Dobrodolsko. Upravo tako, ja se nadam ponedjeljak, početak radova u Dobrodolskoj. I kasnije nam još prestoje u svim ovim ulicama koje sam nabrojio još malo radova oko priključnih vodova, oko šahti, znači neko fino doterivanje. Nadam se, evo kažem, da privedemo uspješno ovu građevinsku sezonu. Hvala lepo i vidimo se u Dobrodolskoj. Hvala i vama. Neka se srećemo.